Do kraja mandata ove vlade Srbija bi mogla da se nađe među prvih 20 zemalja na listi Svetske banke o uslovima poslovanja Doing Business, izjavio je šef Svetske banke u Srbiji Toni Verheyen. Srbija je postigla veliki uspeh time što se u najnovijem izveštaju našla među prvih 50 zemalja u svetu i zauzela 47. mesto i među prvih 10 zemalja u svetu kojima je napravljen najveći napredak. Pre samo dve godine nije bila tako dobra situacija, rekao je Verheyen novinarima uoči predstavljanja tog izveštaja na nacionalnoj konferenciji koju organizuje NALED, jačanje konkurentnosti Srbije. Ambasador Velike Britanije u Srbiji Denis Kif takođe je naveo da je reč o velikom uspehu Srbije. Ova nova pozicija na listu Doing Business listu je veliki uspeh, jer izveštaj Svetske banke je uvek objektivan uvid u stanje ekonomije. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović istakla je da je cilj Srbije da bude među prvih 20 zemalja na listi Svetske banke. Mislim da je važna, pre svega ekonomska vest, da se Srbija nalazi u prvih 50 zemalja na Doing Business listi Svetske banke. Ono što je takođe važno, da je Srbija u prvih top 10 zemalja po reformama koje je sprovela u ovoj oblasti u prethodnih godinu dana. I upravo kako je rečeno, to je jedan zajednički rad i posao i potvrda pre svega reformi koje sprovodi vlada Republike Srbije, ali jednog partnerskog odnosa koje mi imamo sa Svetskom bankom, sa Britanskom ambasadom, sa USAID-om i sa NALED-om koji je zajedno sa nama radio, odnosno svi smo zajedno radili da pozicija Srbije u svih 10 oblasti bude mnogo bolja nego što je bila pre dve godine. Važno je takođe zbog toga što je to potvrda od upravo onih koji treba da kroz ove zakone koje donosimo i razne promene otvaraju nova radna mesta i nove kompanije u Srbiji. Oni su ti koji su ocenjivali da je Srbija napravila iskorak u ovoj oblasti i popravila ambijent za investiranje. Potpredsednica Upravnog odbora NALED-a Stanka Pejanović ocenila je takođe da je ovo veliki uspeh za Srbiju i da će u budućnosti rezultirati novim radnim mestima i investicijama.